Malo ste pregovarali, malo ili malo više, kad je bila svinjska kuga, ali ja sam vidio ljude koji plaču, vidio sam... Ja sam pregovarao na vaše izveštavanje, jer vi unosite senzacionalizam u svoje izveštavanje, što nije u redu, naročito u kriznim situacijama, i budite kod ljudi nešto što umjesto da smirujemo situaciju, vi potpirujete situaciju. Samo su to reagovali, inače što se tiče svinjske kuge... Informacija nije potpirivanje, ali neće da ulazim... Pa nije to informacija kad vi ulazite nekom čoveku u štalu, kada... Tako je. Pa to... Ili kad ga pitate zašto... Nemam, neću da ulazim u to, mislim... Ne. Vrlo dobro znamo kako ste izveštavali u toku požara na Staroj planini, i u toku svinjske kuge, i u toku pandemije. Znači, pokušali ste da budete više nego senzacionalistički nastrojeni, ali to je vaše pravo. Ali je takođe moje pravo da to ocenim. Tako je, ali je moj najveći protivnik u radu, evo to da vam kažem, senzacionalizam, već samo istina, ali... Neću da komentarišem. Tako je, neću ni ja, nećete vi. To je vaša stvar. Vaše mišljenje je tako. Meni su obični ljudi rekli da smo jedino mi pratili to kako meni treba. Meni su mnogi novinari rekli da je vrlo neprofesionalno izveštavanje. Novinari? Da. Dobro, o njima neću da govorim, jer imam svoj stav o novinarima. Mi ponovio sam, dakle, Stara planina, požar, katastrofa izveštavanje, senzacionalističko potpuno, svinjska kuga, pandemija takođe. Ja mogu da repliciram sam još ovo. Ajde, da ne gubimo vreme. Kad je bio onaj, bili ste i vi u Dojkincima, podsjetite me kako se zove. Ja sam rekao da je bilo slabo informisanje. I da smo morali da tražimo ljude sa terena da bi nas informisali. Od 10-15 novinara koliko je bilo prisutno, samo ste vi rekli to. Da, samo sam ja rekao, jer drugi novinar neće, kaže. Postoje novinari i novinari, kao što postoje gradonačelnici i gradonačelnici. Ali o tome nećemo sada. Imali smo prilike da vidimo. Ako se nekada bude otvorila neka tema na vašoj, našoj televiziji, neka nas okupe sve, pa ćemo otvoreno govorimo ko kako radi svoj posao. Ako sumnjate u 42 godine iskustva, onda je u redu. Ja u 17 godina vašeg iskustva ne sumnjam, recimo. Ja ne sumnjam u ništa, ja vam kažem kako ste izveštavali. Senzacionalno. Dobro, idemo dalje. Ajmo na pandemiju za koju ste bili nezadovoljni. Da li... Ne, kako, baš sam bio zadovoljan. Ne, vi ste bili nezadovoljni našim izveštavanjem. Isto ste tražili senzacionalizam u svakoj vesti. Dobro. Onda drugačije razumemo rad medija. Da li je senzacionalizam ako sam vas javno pitao da izađete? Da, senzacionalizam je da na vašem portalu prenosite pitanja. Razgovarao sam sa ljudima iz Zavoda za javno zdravlje koji su se strahovito žalili na vas i na vaš rad, da ih maltretirate. To je pohvala za mene. Da ih jednostavno ne puštate da sami rade, da tražite imena ljudi koji su zaraženi, što nije primereno. Dakle, mnoge stvari u pandemiji ste radili što uopšte ne ide u prilog profesionalnog novinarstva. Ja sam bio otvoren potpuno za medije, nisam se mešao u struku, znači nije bilo moje da pričam o tome koliko je broj zaraženih, koji su zaraženi, kakve su mere, moje je bilo o tome da grad normalno funkcioniše i grad je normalno funkcionisao. Da. Da se ne unosi panika tamo gde ne treba, kao što ste vi pokušavali, i na kraju se pokazalo da je naš stav, naš rad i sve ovo što smo radili u toku pandemije bilo ispravno. Da li znate da mnogo više znam nego što vi mislite da znam? Da li znate da u Đerbu ima sad zaraženih? Da li znate da je, čuo sam informaciju... Šta da, želite da je, time da kažem? Hoću da kažem da narod nije obavešten i mi se borimo protiv rekla kazala. Vi se borite protiv rekla kazala time što javno prozivate ljude koji su zaraženi kao da ih je kuga stigla. Nijedno ime, baš naprotiv, nikada nisam rekao im, ali sam tražio da kažu koliko godina ima čovek i da li imao pratiću bolest. Jer se ovde pričalo što je bilo olakšanje za mlade, za mlađe. U čemu ste razlikovali informacije iz Pirota u odnosu na primjer informacije iz drugih gradova Srbije? U ničemu. Vi ste bili nezadovoljni i stalno ste tražili nešto više. Unosite paniku među ljude i to radite treći put za redom. Kao za svinjsku kugu. Da, apsolutno. U redu. Na isti način ste se ponašali. Odlično. Ja sam očekivao da, pošto sam video druge ljude, da izađete kao komandant štaba. Koliko ste gradonačelnika u Srbiji videli da svaki dan daje informaciju? Zelenović svaki dan. U džemperu, napolju, u dvorištu. Osim njega, verovatno je hteo da se čovjek promoviše. Ali ja sam volio da i moj gradonačelnik izađe i kaže šta je. Znači, moj stav je naročito bio u vremenu pandemije da svako govori ono za što je zadužen. Ako je Zavod za javno zdravlje zadužen za praćenje bolesti
i informacije zvanične, onda ljudi treba da daju saopštenje i to su radili svakog dana. Vasiću. Mi da držimo svakog dana konferenciju za štampu zaista nije bilo smisla. Svakog dana ne. Pogotovo kada su ljudi rekli da ne treba da ne zovete novinare svakog dana zbog izbjegavanja fizičke kontakte i distance. Vi ste bili u izolaciji, ali ste svakog dana bombardovali nas medijski mailovima, porukama, pozivima i tako dalje. Tako je, da kažete narodu kako je stanje. Po meni ste ljudi su umirali, mi nismo znali. Ko je umirao? Dobro, pa nećemo o njima, umirali su nažalost. Sudbinske su stvari. Dalje, da li ste mogli recimo da Radmila Zec, direktor bolnice, sedem pored vas, da vi kažete... Ne, nijedno nisu sedem pored, samo na početku. Šta sad pokušavate? Da pričate meni kako treba da radite? Ne, nego ono što treba narodu. Narod je imao potpuno informaciju o svemu. O svemu što je potrebno. Ono što je Radmila Zec, šablon u koji je unosila samo cifre, zar to nije bila informacija. To je po vama.